Mensur Ajderpašić i njegova devojka Milica Veselinović su danas sedeli ispred Bele kuće na travi i komentarisali za drugare, a među njima i odnos Dalile Dragojević sa Filipom Carem i suprugom Dejanom Dragojevićem. U jednom trenutku je Milica prokomentarisala da je sve nameštena priča, što je razbesnelo Mensura. Ma ovo je sve namešteno, rekla je Milica. Šta priča što? Tišina bre, gledaj ti svoja posla, rekao joj je Ajderpašić. Pa dobro, šta razmišljam naglas? Komentarišem, rekla je Veselinovićka. Nema šta ti da razmišljaš i komentarišeš, misli u sebi, odbrusio je Mensur. Što se tako ponašaš, prestani više, rekla mu je zadrugarka.